pazi na kabel. Dobro, kaži mi šta radiš? Usisam šta radim. Dobro si me podsjetio. Znaš šta bi mogao? Mogao bi da usisaš i spavajuću sobu tamo. Pa već sam usisao. Pa nema veze, usisaj opet, šta? Slušaj, ja idem sad na trening. Opet? Pa da, moram da budem u formi. I onda ću da idem na kafu sa drugaricom. Sa Lidijom? Da, sa Lidijom. Tako da znaš da me ne čekaš, pošto ću dugo ostati napolju. Idem ja sad, a ti ne zaboravi na spavaću sobu i usisavanje. Ćao, ljubim te. Ljubim i ja tebe. Sreto! Terasa je. A, tu si. Ćao, šta radiš? Šta radim? Pa širim veš. Super, i kada završiš sa tim, obavezno ispeglaj kad se osuši, važi? I ovo? To nemoj slučajno peglaš, zato što je to jako skupo i ako izgoriš... Pa znam, ja pazim na tvoje stvari, juče sam sat vremena sam ti cigovao onu suknju. Jesi. Ja idem na aerobik, pa ću posle ići na kafu. Sa Sanjom? Da, sa Sanjom. I nemoj me čekati, a ne zaboravi da kad to završiš, da sve to lepo složiš u orman. Vidiš kako znaš. Ajde, ljubim te. Ćao! Se probudio ujutru posle 10 sati, odjednom me skočio i pridigao se na postelji. Sreto, šta to čitaš? Dostojevskog, draga. Stvarno, koju knjigu? Večni muž. To ti je super knjiga, samo to čitaj. Reci mi, jesi raširio onaj veš? Naravno. Jesi ga opegla? I iscigovao. Odlično, si usisao? 2 puta. Super, slušaj me, moram jako da žurim i... A gde to žuriš? Idem na jahanje, Sreto. Na jahanje? Da, ali moram jako da žurim, već kasnim, stvarno. Da, požuri, draga je. Konj je zvao već 3 puta je.